Poštovani gledalci, dobroveče, pratite Prokupačku hroniku. U Prokuplju postoji sijaset škola koja se svaka na svoj način po nečemu ističe. Jedan od pravih bisera koje gaji Prokuplje je i muzička škola Kornelije Stanković. Večeras kod nas u gostima direktor ove ustanove, gospodin Vlada Drobnjak. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i dobrodošli. Kažete nam nešto o tom prelepom biseru vaše školi Kornelije Stanković. Osnovna muzička škola Kornelije Stanković u Prokuplju postoji od 80. godine i evo već se bliži praktično jubilej ove godine 40 godina postojanja i funkcioniše na 6 odseka. Imamo klavir, harmoniku, violinu, gitaru, solo pevanje i imamo tri isturena odelenja u Žitorađi, Kuršumliji i Blacu. Ukupno imamo 339 učenika sa tri isturena odelenja, od čega 179 u Prokuplju. I najviše odseka imamo u Prokuplju, isturenim odelenjima imamo samo klavir i harmoniku, a sve ove pomenute imamo u Prokuplju. I naravno od pretprošle godine smo krenuli sa pripremnim razredom, gde nam nastavu pohađaju deca uzrasta od 5 do 7 godina. Kažete nam, za koje odseke vlada najveće interesovanje? Pa mi u školi imamo najviše klasa na odseku klavira i tu imamo 11 klasa na nivou cele škole, samim tim i najviše učenika u tih 11 klasa. Kod ovih drugih instrumenta, kod violine, gitare i klarineta i solo pevanja imamo po jednu klasu, pa samim tim mnogo manje učenika. I kod harmonike imamo 4 klase na nivou škole gde imamo malo više učenika. Najveće interesovanje vlada naravno za klavir, gde su nam klase uvijek popunjene. Za violinu, za gitaru uvijek se traži mesto više, zato što imamo po jednu klasu, tako je i na odseku za solo pevanje i na odseku za klarinet, jer je samo po jedna klasa, to je nekih 15 učenika maksimalno. Tako da svuda imamo veliko interesovanje i uvijek smo dobro popunjeni što se brojčanog stanja tiče učenika. Vi brzo popunite, je li tako, toliko interesovanje vlade za svaki odsek, je li tako? Tako je, u muzičkoj školi su prijemni ispiti u junu mesecu, u prve nedelje juna meseca i mi praktično u tom periodu već popunimo svoje mesta, iako imamo još jedan upisni rok avgustovski, gde ukoliko ostane nešto slobodnih mesta, mi dopunimo klase sa đacima. Vaši profesori i učenici su učesnici brojnih takmičenja, koliko znamo, u Srbiji, možda i šire. Šta biste istakli, izdvojili? Pa mi smo stvarno izuzetno kvalitetni na tom polju. Naši nastavnici su izuzetno predani, rade fantastično, a deca su nam prvenstveno fantastično, to su pravi biseri i s njima je onda mnogo lako raditi. A pored toga što su svi talentovani, nastavnici im daju dodatan vetar u leđa, znaju s njima kako treba da se radi i onda oni postižu izuzetne rezultate. U prošloj školskoj godini mi smo imali čak 49 nagrada na međunarodnim takmičenjima, smo imali čak jednu, naš jedan učenik iz isturenog odelenja u Blacu je učestvovao na svetskom takmičenju harmonike u Portugalu, gde je bio pozvan. A pozvan je tako što je bio učesnik u Tirtu u Crnoj Gori, gde ga je primetio predsednik žirija koji organizuje to svetsko takmičenje. Jedan je od organizatora tog svetskog takmičenja, harmonikaša, i on je osvojio 4. mesto na svetskom nivou. A u ovih 49 nagrada u prošloj godini imamo mnogo nagrada sa 100 poena. Recimo, imamo na teoretskom odseku koji postoji u okviru svakog odseka, postoje teoretski predmeti solfeđa, teorija muzike i mi radimo, učestvujemo na takmičenjima iz solfeđa, teorije i to republičkog nivoa takmičenja i osvajamo ogromne nagrade. Mi smo sada imali prošle godine, odnosno ove već školske godine, smo imali 26. republičko takmičenje iz solfeđa i teorije muzike gde nam je učestvovalo 16 učenika, od kojih je 12 osvojilo prvu nagradu, a od tih 12 učenika 6 100 poena maksimalnih. Što je fantastičan rezultat. A imali smo, kažem, 49 nagrada u prošloj školskoj godini, što je ogromna brojka, od tih 49 preko 31.
Pa nije ni čudo što za vas, za vašu školu vlada toliko interesovanje. Uspeh je zagarantovan, možemo slobodno reći. Sigurno, sigurno imamo stvarno odličnu, odličnu ekipu ljudi koja tu radi, fantastični profesori i rezultati su fantastični stvarno. Kad smo kod takmičenja, koje vas sve takmičenje očekuju u ovoj godini? Pa evo mi smo, kažem, krenuli sa tim takmičenjem republičkim, 26. takmičenjem iz Solfeggi Teorija muzike, pa je bilo u decembru mesecu, sad je raspust krenuo, a u drugom polugodištu nas očekuje za početak FEDES u martu mesecu, od 18. marta imamo Festival Večevek stvaralaštva, da naša škola u suorganizaciji sa Domom kulture radi tu manifestaciju već više od 10 godina, tako da ćemo tu da imamo takmičenje u okviru naše škole, kad je dan klasične muzike, odnosno imamo dva dana u okviru FEDES-a gde se takmiče samo naši đaci sa svih odseka i svi se, to je prilika da se svi međusobno malo odmere, da vide ko je na kom nivou i tu budu nagrađeni učenici iz oblasti klasične muzike. Takođe učestvujemo u tom delu gde se dečija pesma radi u okviru FEDES-a, gde naš hor će ove godine da peva kompletnu dečiju pesmu i izvođači koji će pevati pesme na FEDES-u će biti đaci naše škole, svi izvođači koji pevaju dečiju pesmu. Tako da veliku zastupljenost ima naša škola kada je FEDES u pitanju. To je prva stvar. Sljedeće što imamo naravno republičko takmičenje u maju mesecu, republički festival je u maju mesecu, a u aprilu imamo republičko takmičenje iz harmonike, gde ćemo da učestvujemo. Naravno i na republičkom festivalu koji je u maju mesecu ćemo da učestvujemo kao škola, jer republički festival muzičkih i baletskih škola podrazumeva ekipno takmičenje cele škole i rangiranje škole kao takve. I tu smo izuzetno uspešni do sad bili, silne prve nagrade smo osvojili i siguran sam da ćemo u ove godine. Tako da, eto, to su neki planovi što se tih takmičenja tiče u toku drugog polugodišta. Zanimljivo je, bare meni, da Prokupačkoj publici darujete i besplatne koncerte. O kakvim koncertima je reč? Tako, mi imamo puno tih aktivnosti vezane za koncerte u toku cele godine. Najvažniji i centralni su nam, naravno, završni koncert na kraju školske godine, gde zaokružujemo priču. Imamo na samom početku praktično školske godine, već u novembru mesecu nam je dan škole, 13. novembar je naš dan škole, mi tu odmah povodom dana škole organizujemo prvi veliki koncert koji je posvećen danu škole. Posle toga nam dolazi novogodišnji koncert veliki, posle toga imamo svetosavski koncert 27. januara i na kraju završni koncert, to su veliki koncerti. Pored toga mi svaki godine organizujemo u drugom delu školske godine, odnosno pred kraj školske godine, negde u junu, kraju maja i u junu mesecu, koncerte profesora i koncerte nagrađenih učenika naše škole. Svi ovi malo prepomenuti učenici koji su nagrađivani se pojave na koncertu, odsviraju to što su svirali na takmičenjima i to može naša publika da vidi sa čime smo se mi to predstavili i s čime se ponosimo, naravno. I da uživa. Da, svi mogu da uživaju. To besplatno, pazite. Uvek besplatno, uvek za našu publiku. Na početku ste rekli da je muzička škola osnovana 1980. godine, dakle ove godine jedan važan jubilej, 40 godina ove škole. Kako planirate da obeležite ovaj jubilej? U ove godine će biti 40 godina škole i mi smo planirali da se to desi kroz jednu celu nedelju, na 13. novembar, kao što rekoh, datum kada smo osnovani i po tom datumu obeležavamo dan škole. I u toj nedelji kada bude bio 13. novembar 2020. u ovoj godini, ćemo održati više koncerata, znači neće biti kao do sada samo taj jedan posvećen samo danu škole, biće takav koncert kao centralni deo, ali ćemo pored toga organizovati koncert naših bivših učenika. Ima puno učenika muzičke škole iz Prokuplja koje su upisali srednje škole, završili već i fakultete neki, pa ćemo gledati da ih okupimo na jednom mestu, pa čak se donosimo mišlju i da obiđu i sva istorana naša odelenja za sva mesta u kojima imamo školu, a to su Blace, Kuršumlija i Žitorađa, i da održe tu po jedan kratak koncert i centralni koncert u Prokuplju.
Također ćemo imati svakako koncert nagrađenih naših učenika, trenutno koji idu u školu i profesora koncert svakako. I to će biti jedna priča od nekoliko dana mnogo lepih događanja vezano za naš dan škola. Za naš jubilej praktično, u stvari 40 godina. Toliko uspeha i za vas i ispred vas sigurno. I evo još jedno pitanje za kraj. Da li ima nekih naznaka da možete da povećate broj upisnih mesta za zainteresovane učenike? Mi smo stalno imamo taj problem da ne možemo da upišemo svu decu koje su zainteresovane za upis u muzičku školu. Najizraženiji nam je taj problem u isturenom odelenju Kuršumlije konkretno. Mi svake godine imamo tamo 50-60 đaka viška koje ne možemo da primimo. To je praktično ceo broj koliko ih imamo u samom odelenju primljenih, još toliko odbijemo. Tako da stalno tražimo saglasnost, jer to je takva procedura, tražimo saglasnost od ministarstva da dobijemo nove klase, međutim to se ne odobrava uglavnom zbog nima znanih razloga, vjerojatno finansijske prirode, to su nova radna mesta, nove upošljavanja, što nije politika trenutno koja je aktualna i koja se sprovodi, tako da mi ostajemo uskraćeni za ta radna mesta, samim tim mi ne možemo da planiramo proširanje. Ali smo u prethodnih par godina dosta proširili, otvorili smo solo pevanje, otvorili smo klarinet, otvorili smo pripremni razred, tako da smo uradili na proširenju mnogo toga, ali ja kažem, to ograničeno nije sve do nas, mi imamo i kadrove i kapacitete i mogućnosti da to sve uradimo sa tim što treba nam sve odobri samo, a to nije već naše, to mi ne možemo da odlučujemo o tome. Ništa, mi ćemo pratiti vaše uspehe, to je sigurno. Nadamo se da ćete dobiti to odobrenje i za nastavni kadar svakako, a samim tim i za povećanje broja mesta za nove učenike. Hvala vam puno na gostovanju što ste izdvojili vremena pored vaših silnih obaveza. Hvala vama na pozivu. Vama mi je prijatno. Baš mi je drago.